važni mir nego mir Boži, a ovaj pozdrav je fiksiran baš za ovaj praznik, tako da oni kojima je mir potreba ne bi imali dileme kako će i na koji način da ga steknu. Dakle, vrlo je prosto, ko hoće mir, neka dođe, neka ga primi i neka s Bogom i s anđelima u miru prebiva. To, braćo i sestre, može isključivo kroz crkvu i kroz sveti, vrhunski i liturgijski život. Čisto da pojednostavimo priču. Ko hoće mir, može samo sa Hristom i u Hristu da ga ima. Ko neće mir, taj ga prosto ne traži i udio mu je nemir ovoga svijeta. Tako da ovim pozdravom kojim se pozdravljamo u ove dane mir Boži, Hristo se rodi, to je, braće i sestre, jedna sveopšta vaseljenska poruka. Hoćeš li istinski miren da budeš? Ali istinski? Hoće. Hristo se rodi i dođi da ga čuješ, dođi da ga upoznaš, dođi da ga poslušaš, dođi da ga okusiš i vidjet ćeš kako je dubok Boži mir. Kažemo, vidjet ćeš i maćeš ga u srcu i onda ćeš i sam moći da budeš mirotvorac, da ga predaješ drugim. Zato dolazimo u svete hramove, braće i sese. Nije Hristo samo danas u hramu. Ne nudi se mir Boži samo na Božić, no svake međerde i na svakoj svetoj liturgiji. I koliko puta se srijećemo sa ljudima koji hoće mir, a neće cara mira, neće Hrista rođenog. Kako da ti pomognem, pita se Gospod, kako da ti pomognem? Evo ja, konkretno za ovaj grad, ja svake nedelje dolazim da ti taj mir ponudim. I u svim našim gradovima će sveti pravoslavni hramova imati. I vi nikako nećete da dođete. I otuda posla imaju narkodileri i magovi okultisti i joga ili njima slični prevaranti koji nas napajaju slanom vodom izazivajući sve veći nemir, sve veća ludila, pa se čovjek boji da se probudi, lakša mu je noćna mora, no teška i preteška java. I sve se to dešava, braći i sestre, u zoni mir, u zoni Božijega blagoslova i Božijega prisustva. Tako da treba malo da se smirim, treba malo da poslušam, treba malo da dolazim, treba sa onim koji jeste mir da se upoznamo. Možemo se upoznati, braći i sestre, jednom godišnju. Kad treba da pratimo fudbalske utakmice, onda znamo sve o konjima, psima ili fudbalerima na koje se treba osloniti, na koje treba život položiti, kao na nekakvu kocku. Tu sve znamo. Dobro znaš, jesi li se umirio tim? Nisi. Ti bolje od tog znanja? Nije. Hoće da malo kaže, Gospod, se upoznamo. Ne tražim ja da me ti odmah prihvatiš. Nije takav Gospod naš, braći i sestre. On nas priziva, dođi da me vidiš. Dođi da me čuješ. Dođi da se upoznamo. Dođi da upoznaš moju majku. Dođi da upoznaš mojega oca. Dođi da upoznaš moje svete anđele, dođi da upoznaš moje svete apostoli i učenike, dođi da upoznaš moje svete mučenike, dođi da se upoznamo, dođi da upoznaš crkvu, dođi da čuješ ovu mudrost koju ti nudi. I onda, ako povjeruješ, ajmo korak naprijed i naviše, dođi da budemo zajedno, dođi da budemo jedno. Ako si jedno sa mnom, ti onda moraš biti miran. I umiren.
mirom Božim, ne nekim antibioticima, nekakvim rapidolima i nekakvim narkoticima. To je te, ja da te umirim, da ti ispunim biće Boži mir. Otuda, ovo samo da dešifrujemo, jer to ovako može samo na usnama da ostane. Mir Boži, Hristos se rodi, a treseš se od nemira. Vrati i sestre, razumijem, to nam ništa ne treba. Tresi se od nemira, nemoj da ispadneš smiješan, kao ti si nešto razumio, ti si se nešto umirio. Mir Boži, Hristos se rodi. Šifru smo čuli, a hoćemo mi se mi umiriti mirom Božim, to ćemo da vidimo, braće i sestre. Evo ima velike nade, sabiramo se, evo imamo i pomoć nevolja tog jednog kontranapada duha ovoga svijeta koji treba crkvi da nas vrati, Bogu da nas približi, ne da bismo se mi uznemirili, nego da bismo se od važnoga nemira oslobodili. I ovih dana duh ovoga svijeta nas čera od sebe, kaže, bješte od mene, ja sam lažov, ja sam prevaran. Razumijete? Bješte u crkvu, idite onome koji jeste mi. Slava Bogu da su nam evo hramovi ispunjeni i porte, i trgovi, i bulevari, ali sve to, braće i sestre, treba da bude liturgijski organizovano. Sad taj sabor treba da bude pričešćen i umiren, pa da se svi naši gradovi, da se sva naša srca pretvore i preobraze u mirna polja, u jednu mirnu zonu mirne Božije svjetlosti. Pa da nam život bude istinski blagosloven, da živimo vaistinu u miru Božije proslavljujući Hrista, mirotvorca i životodavca zajedno sa njegovim ocem, a sve u sili i nadahnuću duha mira, duha istine, duha mudrosti, duha svetog. Zato još jednom i bezbroj puta mir Boži, Hristos se rodi. Vaistinu se rodi. Svi ste pozvani dolje na trpezu prazničnu, nemojte da se razilazite.